Beatrix, tu je sa nama? Portio! Kaoš! Hoćete li da se predstavite? Ja. Super da vidim. I ti, hoćeš da se predstaviš? Aha. Ja sam. Keselja! Ljudi, smešti klipovi su počeli! Najzad ću snimati smešti klipovi. Aj, ko će prvi? Ko će ja. Prvi? Ja! Prvi je Baki! Baki! Ne, ti si prvi rekao! Ja sam! Ajde ti! Ajde. Ima jedna baba! Dobila sina! Mama, snimamo! Ajde! I došla ma! I došao Mihajlo i krenu da jebe! I došla Lisa! I došla Mihajlo! Nemoj visi ti! I došla Palmerice! A sad Baki! Da, sad ti Baki! Deo! Svem ja! Deo dva! Ja! Ogi Vujić kreće sada! Išla babu na pijacu, nosila je guska, zapela se dedi kurac pa razbila usta. A ja se pitam kako može zapeti na kurac. Kurac je gore, a baba zapela dole. Dobro, sada kreće Edin. Kako se prezivaš Edin? Evo imam ja jedan deo. Išla jedna baba. Moraš tu seneš. Išla jedna baba ka dedu. Oni se sreli. I kad odjednom, baba zapne. A brate, ajko da priču lektiru. Pa ne mogu da verujem. Pa šta je ovo? Je brate, ajko. Kurac pitka, kmanče Marina. I sad kriče ban. Mislim, ke. Kalaš. Jednom bila jedna guška, i deda i baba. E baba išla da kupi jabuke i krmuse i balone. I ona zapila se kuras. Dajte ovu! Ne volim ovo! Dajte! Ja nešu da se otimam! Šta? Sad kad vas vidim ja... Ne! Čekaj! Bale! Kalaš! Ajde pravi ono tvoje čudne face! Miću! A gde ti moji? Aj sad dalje! To je moja! Gde je vidiš moju? Gde je sad moja? Eto! Bakre! Jao! Edire! Aj sve što face! Ajde sad, Mihajlo, ono sa okom, znaš. Aha, može. Ajde, sad, mi se bi sipao. A ovo sad nešto malo strašno. A bolje! A ovo mi je horor. Zombi. Stani na jedno mesto, pa da mogu da snimim dobro. Pa ću ima na bibi. Ljudi! Ljudovi, vidimo se u sledeći klub. Pozad mene imate se.